Mi nastavljamo dalje naše info jutro. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić boravio je u Briselu. O porukama koje smo imali prilike da čujemo i o rezultatima govorit ćemo u nastavku. U studiju je profesor dr. Boris Bratina, Univerzitet u Kosovskoj Mitrovici i potpredsednica Narodne skupštine Srbije, gospođa Marina Raguš. Hvala vam što govorite za naš program i dobro jutro. Hvala. Dobro jutro, hvala vama. Osvrnula bih se prvo na poruke. Inače, pričat ćemo posle i kako se sve ono što radi predsednik za našu zemlju, kakav odjek ima u regionu. Pa ćemo spomenuti i medije, odnosno možemo možda reći nažalost i kvazi medije koji sebi daju za pravo da na taj način i u tom tonu pričaju o svemu tome. Ali na prvo mesto, dakle, Brisel, ono što smo imali prilike da čujemo, kaže predsednik, bavili smo se mnogim pitanjima od pravosuđa, tužilaštva, regionalne policije, registarskih tablica do ličnih dokumenata, dok Priština nije uradila ništa, osim što je uporno terorisala Srbe na Kosovu i Metohiji i proterivala ih sa kućnih pragova. Profesore, čuli smo i šta je rekao kad su mu postavili novinari pitanje šta očekuje sastanka s Kurtijem, da je rekao ništa, čekam da drami, čekam da viče, dok mu ne kažem da se ne zaustavi, a onda će da izađe i da kaže mali Putin je ne znam šta govorio. Dakle, isto kao i uvek. Da, i naravno bio je pravo. Da. Znači, to je zanimljivo da su i drugi primetili da Kurti na neki način, možemo da kažemo da nije smeo da se sastane s njih. Doista, šta sa Kurtijem razgovarati? Dakle, gospođa potpredsednica može da misli drugačije, ali ja nisam neko ko smatra da je Kurti od velike substancijalnosti za kosovsku politiku. A kosovsko-metokijsku, jel? Šiptarsku. Dobro. Dakle, on je neko ko u stvari treba da bude jako maštovit kako da kvari život Srbima na terenu i neko ko je politički, naravno, jako nemaštovit, jer on nema šta da zapravo nije da kaže. Pritom još neko njega promoviše za nekog šefa svih Albanaca i tako dalje. Ja samo hoću da kažem da je ono što trenutno vlada na Kosovu i Metohiji, to je šovinistička diktatura. Jer mi u stvari imamo situaciju potpunog apartheida, potpuno nekontrolisanih kontrola stanovništva. Imamo, dakle, psihološko, fizičko nasilje, imamo racije. I u tom smislu, kad bi još rakete počele da lete, imali bismo gazu. Otprilike takva situacija. Pri čemu, znate, Albanci na sve moguće načine pokušavaju i Srbe međusobno da posvađaju. Međutim, ja mislim da su Srbi došli do jedne poslednje tačke, jer su sada na Kosovo i Metohiji ostali oni koji neće otići. Ja sam iskreno... I koje ne mogu posvećati, koje ne mogu uticati na taj način, na njih nikako. Kada moja prijateljica kupuje šporet sa pločom, onda ona neće da ode. Naravno. Znači, to je to, to je jedna žena, znate. To nije nikakav naš kosovski heroj i tako dalje. U stvari, 2011. kad su bili sukobi oko Borkovog postavljanja prelaza i svega ostalog, bio je jedan sukob koji se odvijao na prelazu Brnjak. Svi muškati su otišli na rudare gde se odvijao glavni fajt, ali žene su odbranile Brnjak. I ima neka fotografija ko bi iz vaše arhive mogo da nađe. To je ovako jedno 3 metra pomešanih tela. Ove ne daju. I ovi vojnici ne mogu da ih savladaju. To je prosto jedno čudo kako izgleda. I ja sad kažem, na Kosovo i Metohiji su ostali oni koji neće dalje otići. Pri tome ne treba uzimati bez zadrške ni činjenicu da kad govorimo o 13-14% muškaraca koji su otišli, dakle, ljudi, treba da znamo da su to pre svega muškarci, a da su porodice ostale. A mlađeno dete možda sad ima 16, 17, 18 i neće hteti da ode. Da, i to jesu bitne razlike, ali zaista korisni podaci ovo što su sada iznali. A negde šta ćemo da kažemo da je ljubav prema otadžbini, ljubav prema zemlji, ljubav prema korenima, snaga, volja, želja, poverenje. Kosovci su čudesni ljudi, njihov stoički mentalitet je onako udivljujući. Ali trpe i kritike, recimo, kad krenu za Rašku ili kad krenu za Beograd, oni kažu idu mi u Srbiju. Pa ja kažem, nemojte govorite, idem u Srbiju, pa ti treba prvi da govoriš, idem u Beograd, ideš sebi kući, nemoj da preuzimeš njihovu... Nažalost, kako da vam kažem, oni su snažni i na njih se vrši strahovit pritisak, jer to je svakodnevno, bukvalno. Znate, stvarno je neprijatno kad vam na bilo kom mestu može da priđe nekakav kampanjola da vas legitimiše. Što se tiče... I legitimiše, ali da se nikad ne zna ko će šta, gde da kaže. Samo sam htio da kažem još ovo. Vi ste na terenu, vi znate najbolje. Ja imam trenutno veliki strah i čuo sam neke već priče o tome
da ljudi ne znaju šta će biti, da se već govori o upadu na fakultete. Počeli su sa školama, lako mogu da upadu na fakultete. Znate šta to će za nas da bude? A posle napada na ambulante, kada je bilo reč o tome da je sledeći napad u prosvetne institucije, posle toga smo videli napad u škole, ali evo sad postoje neki strahovi za fakultete, što znači da, nažalost, to možda bude i tako relevantno. Tako je, to je posebno važno, jer kretenje kroz Kosovo i Metohiju u velikoj meri čine deca, i to deca koje dolaze ili iz enklave ili koji dolaze van područja Kosova i Metohije. Znači, recimo, kod nas studiraju deca iz Aleksinca, iz Kuršumlije, iz Raške, iz Tutina, iz Pazara. Evo, da pitam gospođu Raguš, juče smo imali prilike da čujemo šta je pričao predsednik i njegove reči ćemo i mi da čujemo kasnije u programu. Između ostalog, Ursula von der Leyen, koja ostaje na čelu Evropske komisije, rekao je predsednik, to je dobra vest za Srbiju s obzirom na saradnju. Takođe je spominjao novog generalnog sekretara NATO-a i osobu koja će da zameni Stoltenberga na toj poziciji, Marka Rute, da je rekao da... E sad, komentari se da svaki dan sve što rade je poruka Moskvi, ali da ne zna kako to vezimo sa Srbijom. Koliko je važna ta saradnja sa pomenutim imenima? Uvek je važna saradnja i uvek je važno razgovarati čak i tamo kada znate da vas dočekuju munji i gromovi, što bi deca danas rekla. Najvažnije je da čistite šumove u tim kanalima komunikacije. Neretko nemamo vremena detaljno da se bavimo vrlo ozbiljnim temama. Ali neću preterati ako vam kažem da se vrlo ozbiljnim temama koje nama život znače neretko bave službenici nižeg ranga. Kada je to tema, neki put ume da bude dobro, neki put jako loše, onda je zaista otvoren vrlo veliki prostor za razne vrste lobiranja. Moram da vam kažem da Priština zaista ima jak kanal kada je reč o PR-u i lobiranju i njihovom marketingu, koji naravno ide preko Tirane, dolazi do najjačih zemalja sveta i do tih službenika, zamenika, pomoćnika i zamenika, zamenika i tako dalje, koji neretko umeju da brifuju na načine koji, recimo, Srbija apsolutno rade veliku štetu. Ali princip je razgovarati sa svima, povećati i podići nivo aktivnosti u tom smislu, pa tako i parlamentarne diplomatije na najviši mogući nivo i razgovarati dok ne dođete do rešenja. I ono što je jako dobro jeste upravo to što se predsednik Republike Aleksandar Vučić juče pojavio u Briselu, što je zaista na pravi način odgovorio na po ko zna koji put izloženi ultimatum Kurtijev, složila bih se sa profesorom, Kurti zaista jeste eksponent u jednom delu interesa nekih velikih, možda čak na prvom mestu, evropskih sila, ali ne zaboravite, on je bio desna ruka Adema Demaćija, koji je bio zagovornik Velike Albanije. I tu postoji velika konkurencija između Kurtije i Edija Rame. Ko će zapravo da zauzme poziciju predstavljanja albanskih nacionalnih interesa u regionu? Međutim, ono što je važno i da se ja slažem sa vama jeste da svi ovi njegovi potezi koji suštinski znače etničko čišćenje Srba sa Kosova i Metohije ne nailaze na osudu onih koji bi trebalo to da osude, a koji odlučuju danas o standardima, a ne o statusu, jer status Kosova i Metohije je rešen. Rešen rezolucijom 1244 i rešen preambulom našeg ustava. O tome se ne pregovara. To nije kompromis. Dakle, kompromis može da se desi samo u smislu poboljšanja i olakšanja života našim građanima u našoj južnoj pokrajini. To je takođe jedna od važnih tema koja se danas premijeru Vučeviću spočitava tako što se deo iz njegovog intervjua vadi i time se manipuliše. A čovek je zaista ponovio ono o čemu Aleksandar Vučić govori, a ja to znam, još kad je bio opozicionar. Ja te stenograme imam. Kada su se usvajale bitne rezolucije o Kosovu i Metohiji, Aleksandar Vučić je bio taj koji je i tada još kao opozicionar govorio. U redu je sve što mi ovde rezolutno zagovaramo, pregovaramo, dogovaramo i usvajamo. Ali šta ćemo konkretno da uradimo za život Srba severno ili južno od Ibra? Znajući prvo
kakvi su interesi velikih sila, a reč je o našoj južnoj pokrajini, znajući kakva je perspektiva za naš narod, da je naš narod sada došao u situaciju da se bori za ona ista ljudska i građanska prava koja su krvlju potpisana u 21. veku. Znate, vi kad pregovarate i razgovarate sa strancima, sa stranim delegacijama, vi znate da za najjače zemlje zapadne hemisfere to što mi ne priznajemo, niti ćemo ikada prihvatiti nezavisnost takozvanog Kosova, nije argument. Ali je argument korpus ljudskih i građanskih prava. Srbi danas nemaju pravo na život, nemaju pravo na slobodu izražavanja, nemaju pravo da glasaju. Srbima je danas ukinuta moneta, kao što je dinar. Ne znači to samo plate i penzije, to znači rad od vrtića do bolnice. I sve protiv rezolucije 1244, naravno. Tako je, koja nije stornirana, koja je još uvek na snazi. Iako su u prethodnom režimu do 2012. izdejstvovali da se pregovori spuste sa Saveta bezbednosti na Brisel, a mi smo kao opozicionari žestoko to kritikovali, ja moram građane i vaše gledaoce da podsjetim da statusno može samo da reši građanin Republike Srbije, jer to predviđa naša preambula. I konačno, ta vrsta statusa ide na Savet bezbednosti. Znači, ovde može samo da se pregovara o tehničkim pitanjima, iako se neretko podvaljuje da se rešavaju i statusna pitanja. Suština je, svaki put kada Aleksandar Vučić ode u Brisel, on šalje ovu poruku. Srbija je konstruktivna strana, strana za dijalog, strana koja garantuje mir i stabilnost. Srbija želi poboljšanje uslova života Srba i severno i južno od Ibra. I to je to. Da, i da prekinu da govore kada govore bilo šta, da govore u množini. Tako je. Dakle, obe strane. Imamo i ovu situaciju, koliko je iznenađenje to što direktor Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodina Petkovića, ne žele da puste da obiđe svoj narod i da ode na našu zemlju 28. juna na Vidovdan. To su simbolički činovi i to je okrenuto prema albanskoj zajednici. Dakle, da su oni demonstriraju moć države, tako što nema navodne države, tako što neće da puste glavnog pregovarača oko Kosova i Metohije da uđe na Kosova i Metohije, da pogleda kako žive ljudi, tako da se uđe. To je sve, dakle, protiv. Uopšte, kad pogledate čitav proces od 99. do danas, vi vidite jedan čitav niz prekoračenja koja kao niz predstavljaju pravu zamku. Dakle, ako vi na jednom mestu, na primjer, ukidate dinar, ne, ukidate robu iz Srbije, što je najstrašniji oblik iznurivanja. I kršenje CEFTA. To naravno, o tome da ne pričamo, to je samo još jedan manji sporazum od bezbroj sporazuma koji su... Znači, vi, na primjer, ukinete Srbima mogućnost da uvezu hranu. Vi danas ne možete na Kosovu i Metohiji da kupite srpsku vodu, srpsko mleko, ništa, srpsko, eventualno neke zamene koje prave Albanci. Pričemu je roba krajnje lošeg kvaliteta, poskupela i, kako da vam kažem, činjenica je da Albanci imaju oko 3 puta niže prihode nego naši ljudi. Na Kosovo i Metohiju je ova, ja, kako da kažem, u poslednjih 12 godina se smanjio broj siromašnih ljudi. Znači, na Kosovo je najstrašnija stvar, ne da li ljudi imaju para, što je naravno beskreno važno. I to, mislim, da predsednik radi sa izvanredno. Ali ono što nedostaje na Kosovo, što ne možemo da uradimo ni ja, ni vlada, ni bilo šta, na Kosovu nedostaje sloboda ljudima. To ne možemo ljudima da damo nikakvim novcem. Znate, to je ta nesigurnost gde vas čeka na stan. Ovu stvar koju je gospođa potpredsednica zapravo pominjala, ja mislim da te sporazume koje je tadašnja vlada Srbije iz 2011. donela, njih bi trebalo tretirati kao veleizdaju, jer su oni doslovno dovedeni na štetu države Srbije. Zašto smo mi postavljali prelaze na Jarinju i tamo nešto? Zbog čega? Ko je taj Borko, mislim, na kraju krajeva? Ko njega ovlašćuje da to radi? Oni imaju čitav niz tih prekršaja. Znači, ne samo to, nego i dalje dok su oni bili na vlasti. Ko je terao Tibora Varadija i ovog Vevericu ovu da pitaju onako glupo pitanje u jednim nacijama? Pa to je bilo pitanje na koje se unapred znao odgovor. Ja sam siguran da je i predsednik Vučić znao u trenutku kad se to pitanje postavilo kako će odgovor biti.
Jer tu se ništa ne radi tako da vi ne gledate ishod, da kažemo ovu stranu reč, rezultat. To nas zanima. Prema tome mi imamo, potpuno smo prožeti našim neprijateljima. Nas napadaju od ozdo, nama napadaju Republiku Srpsku, teraju nas da uvedemo sankcije jedinoj zemlji koja nam garantuje teritorijalni integritet i još imamo ovde ljude koje ne smemo da skinemo da utiču na politiku. Jer ovde imamo ljude koji nisu politička, dakle, opozicija Srbije. Ja o tome često govorim. Znate, možemo da zastavimo potpuno različite političke koncepte ukoliko se slažemo o očuvanju države. Ovdje imamo slučaj da neko traži da mi budemo banana republika tako da nam neko uzima izbore. Pri tome, svako od njih, vi imate u vašoj televiziji svačiju izjavu o tome da je Kosovo za njega potpuno nezavisno, da je to potpuno zaboravljena stvar, a to su isto pričali i 90. godina. I 90. godina su oni govorili, dakle, pre bombardovanja, da je Kosovo izgubljeno, da smo mi ovako ili onako. Srpska opozicija se drži popisa stanovništva koje je napravio, lažno popisa stanovništva koje su Albanci napravili. Vrlo je neobično sa brojem Albanaca. Ima jedan intervju Slobodana Miloševića iz 1998. godine za Fox News. I kaže, pita ga novinarka, kaže, koliko ima Albanaca na Kosovu i Metohiji? Slobodan Milošević odgovara, ja tvrdim da ih ima 800.000, a Holbrook tvrdi da ih ima 900.000. Znači, sve je puta dva. Su Albanci zapravo radili što se tiče njihovog broja. Njih naravno i danas ima više nego Srba. Nema tu dileme. Ali čitava ova priča počiva samo na, da kažemo, lažnim vestima, na neistinu. Pa jedna vrsta kampanje, možemo reći, koja je na različite načine. Osim toga, imamo tu i objektivne kategorije. Znate, vi ste vojska, onda kada naučite frontalno da ratujete. Šiptari to nikada nisu radili. Vi ste država, onda kada imate uredne sudove. Mi sada imamo preke sudove za Srbe. Znači, to je najobičnija... I sad kad pričamo o toj mreži jednoj... Simulatorom koji podržava takozvana kvinta ili šta god već. Sve je tamo takozvano kod njih. Takozvano, da. I kažem, imamo u mreži svih tih napada i još jedan od primjera koji bih htjela da prokomentarišem s vama, gospođo Raguš, dakle, Boban Bogdanović, koji je inače miljenik Kurtijev i generalni sekretar Instituta za evroatlantsku strategiju takozvanog Kosova, je preko islamističke Slobodne Bosne poveo kampanju, vraćam se i eto, idealno nadovezom na ovu priču čitave jedne kampanje, što kroz medije, što kroz različite vrste scenarija i napada i međunarodne institucije protiv predsjednika Vučića. I sve to je bilo iz razloga što predsjednik prosto nije dozvolio da se Srbi proglase za genocidni narod, naravno. I sad kaže, otišao je tamo i on je u intervju napao predsjednika, rekao da Vučić još nije odgovarao za Srebrenicu, ali još nije sve gotovo. Šta treba da znači, ovo nije gotovo? Kako nije gotovo? Vučić ima sa Srebrenicom? To je prvo i osnovno pitanje. Ali sve to što oni pokušavaju da urade jeste zapravo i suština te sramne rezolucije koja je kao za cilj imala da donese zapravo mir i stabilnost, zamislite cinizma i da se određeni događaji ne ponove. Prvo, Aleksandar Vučić je bio u Potočarima. Tamo je otišao da se pokloni nevinim žrtvama tog užasnog ratnog zločina koji Srbija nikada nije negirala, kao i nevino postradale žrtve. Aleksandar Vučić je tamo umalo bio kamenovan. I svi smo bili svedoci situacije da je zapravo organizovana klasična, nažalost upotrebujući užasnu žargonsku reč, sačekuša za Aleksandra Vučića. On je tamo jedva živu glavu izvukao. Zašto? Zato što je došao da iskaže pijetet prema nevino postradalim žrtvama i ne samo tog regiona, nego tokom čitavih građanskih ratova. Međutim, šta je razbesnilo mentore ovako nakaradnih projekata koji očigledno imaju jedan osnovni cilj, a jeste da destabilizuju ovaj deo sveta, jeste upravo kako je prošlo glasanje za rezoluciju u Srebrenici u Ujedinjenim nacijama. Tako je totalno besmišljena sama tema genocida. Pazite, mi imamo prvi pokušaj 2015. godine kada je Velika Britanija bila glavni sponsor rezolucije. I to je išlo na Savet bezbednosti gde mu je i mesto. Zašto? Zato što mi i dalje imamo visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Dakle, Savet bezbednosti je jedino mesto. Tamo nije prošlo.
Pa su sada smislili na kulturu sećanja zašto? Zbog glasova. Da imaju čak i manje od proste većine. Prekršili sve moguće procedure. Srpski član predsjedništva nije bio obavešten u rezoluciji. Mi smo za rezoluciju saznali 8 meseci posle toga. Pomerao se termin usvajanja rezolucije i sve je bilo vrlo, kako bih vam rekla, obskurno. Zašto? Još jedna geopolitička sačekušta za Srbiju koja ovaj put nije prošla. Na tom globalnom forumu vi ste imali preko 100 glasova suštinski protiv. I oni koji su izašli iz sale, i oni koji su bili uzdržani, rekli su svoje na temu, zamislite, genocida. I mi sada imamo situaciju, sećate se da je predsjednik Republike rekao da mu to nikada neće zaboraviti. Kada je stavio srpsku trobojku na svoje leđe i kada se sam kao lav borio u Njujorku. Dakle, on je sklonio i Ministarstvo spoljnih poslova i našu diplomatsku misiju i sam zvao premijere, ambasadore, predsjednike, danonoćno radio i izvukao ogromnu pobedu. Ne za sebe. Sebi je stavio metu. Čak za svet izvukao pobedu. Za Srbiju i za svet. Jer mi smo tada po prvi put videli Narodnu republiku Kinu koja po prvi put glasa protiv. Vi znate da su oni poslovično uzdržani. Zašto? Zato što njihova filozofija je da se ne mešaju u unutrašnje stvari nijedne zemlje, da strogo poštuju povelju Ujedinjenih nacija. Ovde je Kina napravila iskorak i dala zapravo taj vetar u leđa onome što se zove oslobađanje od ovakvih totalno nenormalnih i konačno vidjet ćete to u novembru, samo ubilačkih projekata. Zašto? Zato što neko ne želi da prihvati da svet više nije isti, da on nije unipolaran, da je on policentričan, a kao što vidimo istorijska istorija, kao što znate, ima jednu karakteristiku, a jeste da se ponavlja. Ponavlja se kada je reč o srpskom narodu i o srpskim vladarima. Da. Mi sada imamo predsjednika Vučića koji je sebi već izborio mesto, sjajno mesto u istoriji, i vidjet ćete da je Srbija ovde, kao što je platila 99. uspostavljanju unipolarnog sveta, sada faktički stajemo u temelje nove međunarodne scene. Zasedanje u Njujorku vam je početak toga. Tako je, bila je konferencija ova u Švajcarskoj, koja je sada bila organizana, da kažemo pošteno, protiv Rusije, jel? I brojke su bile zapravo vrlo slične kao pri izglasavanju takozvane rezolucije. Drugim rečima, kad uzmete marginu jednu malu, oni imaju grunt od jedno 70-ak zemalja, ne više. I to je to čime oni izdejstvuju nešto ili više. Ali pokazuje se da oba dva glasanja, ona svedoče o tome da se taj svetski poredak, novi pravedni svetski poredak, polagano uspostavlja. To je samo dobra prilika. I vidite taj bumerang efekat. Tako je. Mi smo stradali 99. godine, zamislite, zato što smo odbili ultimatum. Tada mi kao radikali ulazimo u vladu nacionalnog jedinstva, svesni da izlazimo na prvu liniju NATO agresije. Vrlo svesni. Šta se posle toga dešava? Da ulazimo zapravo na jedan front odbrane onoga što jesu naši nacionalni i državni interesi, iako svesno potpisujemo čak i lično gubitak karijere. Što se sve desilo? Sećate se posle toga, vojni, politički, policijski vrh je bio faktički ekspedovan za Haški tribunal. A da ne govorimo o svim ostalim stvarima. I pogledajte koliko je samo malo istorijski trebalo da se priča zaokrene i vrati na isto mesto gde je napravila najveći problem. A to je Srbija i rešenje srpskog nacionalnog pitanja. Zato vi imate regionalne medije, da se vratimo na vašu priču, koje tako reaguju na predsjednika Vučića, posljednje vreme na premijera Vučevića. A faktički je reč o istoj politici koja smeta u ovoj fazi finalizacije rešenja srpskog nacionalnog pitanja. Ja mislim da je Rok pre jedno 9 meseci ili tako nešto pozvao na ono ujedinjenje svih oko Srbije. Tako je. Da, da, i to se upravo događa. Ali zato Sabor srpski smeta. Da, da, da. Zato što upravo Vučić, predsednik Republike, vrlo dobro, s obzirom na svoje političko iskustvo,
koje traje u neverovatnim okolnostima, ne zaboravite, građanski ratovi, NATO agresija, lustracije posle 2000. godine, taj čovjek nema šta nije prošao na funkcijama na kojima je bio. Vrlo dobro čita između redova i kao što vidite daje nepogrešive predikcije. Ja sam svedok. Kako mu strani, predstavnici stranih država prilaze i pitaju kako je moguće da ste takvu predikciju dali, recimo za izbore za Evropski parlament. Dakle, reč je o čoveku koji jako dobro čita politička dešavanja, pogotovo ono u pozadini koje mi ne vidimo, koje vuku sve konce i na odličan način reaguje. Tako da očekujte sve veći broj reakcija iz regiona, jer to vam je sve kao na daljinski upravljač. Očekujte provokacije od Kurtija, provokacije su smišljene od njegovih mentora da Srbija reaguje, a Srbija neće reagovati tako kako oni očekuju, jer samo im to treba da Srbiju i srpsko nacionalno pitanje reše na najgori mogući način. I ovdje je potrebna mudrost. Da završimo. Hvala vam na vremenu što ste bili naši gosti. Hvala vam.